Hvala. Da li treba da vam kažem kako se osjećam u ovom trenutku kad stojim pred vama? Možda najlepši deo mog života sam proveo u ovoj zgradi i u ovoj crkvi. Ne znam šta znači ovo, kad još nisam počeo. Toliko sam omiljeni govornik u ovoj crkvi. Pozdravljam društvo, pozdravljam sve, stvarno, podosta ljudi koji su bili tu više nema, ali hvala Bogu vidim baš puno novih lica i zahvaljujem se pastorima crkve što su mi dali mogućnost i privilegiju da stojim pred vama. Od posljednjeg puta kada smo se videli, nešto se i u mom životu promenilo, ne znam da li ste upoznati sa tim, sa mnom je i moja Marijana, supruga, i ona je inače moja štoperica ili time manager, tako da je neophodno za moju službu da vidim njeno lice, jer ona kad kaže to je to. U slučaju da vam se malo otegne, ja sam primetio da vremenom znam malo duže da pričam nešto, mislim da imam šta pametnije da kažem, tako da u slučaju da želite da me podsjetite da je vreme ograničeno, samo pogledajte moju Marijanu i zna ona šta treba da se radi. Dobro, ja bih zamolio sliku, ali to danas nekako teško ide, no dobro. Mislio sam čisto zbog vas, budući da želim da govorim iz jednog mesta iz Svetog pisma koji je, ima svoj koncept. I možda vam ja neću biti zanimljiv, ali bar da znate gde se nalazimo i kada će subotnji ručak. To je bitno za vas, ali dobro. Ja bih želeo onda da sad čekam, možda baš kao što smo čekali za vesti sveta. Sad mi je jasno zašto je moj profesor Lorencin i ovom bio pravu kada je rekao da je flanelograf budućnost. Jedino čega treba da se plašite, to je promaja. Dakle, danas ćemo da čitamo 12. glavu dela apostolskih. Malo je poduža, tako da nećemo baš da čitamo kao jedan ceo narativ, nego ćemo da je napadnemo stih po stih. I trudit ću se maksimalno da ispoštujem vašu pažnju. Prvi stih. U ono vreme podiže car Irod ruke da muči neke od crkve. Ja sam primetio da čitaoci Svetog pisma ponekad imaju problem da razumeju Iroda u Svetom pismu, jer misle da je to jedna osoba koja je nenormalno dugo živjela. I zbog toga mislim da je mnogo bolje da Iroda posmatramo kao titulu. Ovaj naš Irod je bio Irod Julije Agripa I. Njegov otac je Aristobul, a njegov deda je Irod Veliki. Njega nalazimo u drugoj glavi Evanđelja po Mateju, kada je gonio Hrista bebu i pravio veliki pokolj u Bitlejemu. Njegov polustric, Irod Antipa, je bio ukoren od Jovana Krstitelja zato što je imao nezakonitu vezu sa Irodijadom, koja je bila žena njegovog brata Filipa. Inače, on je imao i sina Iroda Agripu II. Koga ćemo da nađemo u delima 25. i 26. glavi. Inače, crkveni istoričari, to jest istoričari, kažu da ako želite da razumete porodično stablo Iroda, neophodno je da uzmete slobodan vikend, tabake, papira i hladne obloge. Zbog vremenskog ograničenja i zbog dovoljno velikih glavobolja u našem životu, mi ćemo da se ograničimo samo na ovog našeg Iroda Agripu I. Inače, on je, kada mu je deda ubio oca, otišao je u Rim i tamo je postao dobar prijatelj sa Kaligulom i Klaudijem, koji su jednog dana, kada su postali imperatori, nagradili njegovu vernost i prijateljstvo, pa su mu dali toliko teritorije kako je samo 30 godina pre njega imao Irod Veliki i nikada više niko u istoriji. I tamo gde je njegov deda stao, on je nastavio. Njegov deda je gonio Hrista, a on je gonio crkvu Hristu. Što se kaže, kakav deda, takav unuk. Stih dalje, to je drugi stih, kaže i pogubi Jakova brata Jovanova mačem. Reč pogubi se na nekih 20 puta spominje u Novom Zavetu, a da li znate gde se u ovom obliku samo još jedan put spominje? Matej 2. glava, kada je njegov deda pogubio decu u Vitlajemu.
Neverovatno kratak stih. I pogubi Jakova, brata Jovanovog, mačem. Da ne bude zabune, to je brat Jovanov, to je apostol. Kada su ubili Stefana, taj događaj je opisan u 60 stihova u najvećem narativu u Delima apostolskih. Kada su pogubili Jakova, apostola, koji je bio jedan od svete trojice apostola, gde god je Isus išao, njega je vodio između Petra i Jovana, da tako kratak stih opisuje njegovu sudbinu. Sećate se kada je Jakov i Jovan, to je njihov majka, kada je molila Hrista da omogući da jedan bude sa leve, drugi sa desne strane u Hristovom carstvu, šta je Hristos rekao? Da li možete da pijete čašu? Oni su rekli da. I šta im je Hristos onda obećao? Čašu moju pićete i krstit ćete se mojim krštenjem. Jovan je poslednji apostol koji je pio čašu, a Jakov prvi. Ali ovako brzo da se završi život jednog velikana. To je sve što znamo u Novom Zavetu, izuzev Evanđelja, ovako veličani. Uzgred, da li je kratak život dokaz loše službe? Koliko je Jovan Krstitelj poživio? Koliko je Gospod Isus Hristos, koliko je njegova zemaljska služba trajala? Par godina. Dakle, to ništa ne govori. Ali sablasno kratak stih, pogubi ga mačem. I ovo je Irod radio veoma taktički svesno, on kao vojnik je vrlo dobro znao da ako udarite u glavu vođe pokreta, sledbeni će se raspasti sami od sebe. I on to radi i kad je video, sledeći stih kaže, kad je video da je to po volji Judejcima, uhvati i Petra. Irod je bio kao i svi političari stabilokrata i populista. Kao i današnji političari, ne rade ništa da ne anketiraju javno mnjenje, da ne sondiraju fokus grupe i da ne posmatraju kako će narod da reaguje na njihove odluke. E sada se ovde postavlja pitanje, koga se više treba plašiti? Iroda ili naroda? Zato što je narodu bi po volji da crkva strada. I ne znam da li je vredi naglasiti distinkciju između Judejaca, Jevreja i crkve. Jako je crkva bila duhovni naslednik Izraelja, ovaj telesni naslednik želi da se distancira od crkve. Oni nemaju nikakav problem da to bude i u krvi. Dakle, kada je to bilo po volji da se ovako crkva nekog sektaša Isusa iz Nazareta ugasi, Irod uhvati i Petra, a behu dani besvasnih hlebova. I paska, Luka to meša, i pasku i besvasne hlebove, ali u svakom slučaju to je taj dan, prvi dan paska i onda sedam dana beskvasnih hlebova. Uhvati Petra i baci ga u tamnicu i predade četirma stražama od po četiri vojnika da ga čuvaju, nameravići da ga posle pashe izvede pred narod. I Petra su čuvali u tamnici. Petar je bio zatočen u tvrđavi Antoni, koja se nalazila severozapadno od hrama. Ta tvrđava je bila možda Alcatraz tih dana, imala je nekoliko prstenova straže, dvoja vrata, prva ili poslednja gvozdena vrata, a ono što je zanimljivo za Petra, njega je čuvao kvaternion ili grupa od četiri vojnika u straži i četiri takve straže. Koliko vojnika ga je čuvalo? 16 vojnika je čuvalo Petra, još plus dve straže s polja. I Petar je jednom rukom bio vezan za jednog vojnika, drugom rukom vezan za drugog vojnika, a još dvojica su čekala ispred vrata. I slušajte sad što kaže stih. Kaže, a crkva se bez prestanka molila Bogu za njega i kad je Petar, kad je pak Irod hteo da ga izvede te noći, Petar je spavao između dvoje vojnika, svezan dvostrukim lancima i stražari su pred vratima čuvali tamnicu. Da li vi možete da spavate veče pred ekskurziju, ili veče pred skidenje iz vojske, dobro, to sad više nije, ili recimo veče pred operaciju. Kad sam bio dete, ja nisam mogao da spavam veče pred odlazak na more. Da li možete da spavate, da znate da je ovo poslednje vaše veče? A Petar spava li spava? Kako može da spava ako zna da mu je ovo poslednje veče?
Pa prvo, Petar nije imao problema sa insomnijom. Kada ga je Isus pozvao na onu goru i kada mu se pojavio i Mojsije i Ilija, šta je radio Petar? Spao. Kada je Gospod Isus Hristos ga pozvao da straži nad njim, kada je bilo poslednje veče Isusovog života, šta je radio Petar? Petar je bio dosledan. Spavao je i poslednje veče pred Hristovo pogubljenje, spavao je poslednje veče pred svoje pogubljenje. Druga stvar, poslednji stihovi, to je poslednja glava Evanđelja po Jovanu, šta je rekao Gospod Isus Hristos Petru? Kada si bio mlad, montirao si se kako si hteo, ali kad ostariš, raširit će ti ruke, opasat će te i vodit će te tamo gde nećeš. To je bila prognoza njegove smrti, proročanstvo njegove smrti. I od tada se razglasilo da će Petar pod starost da umre. Ako mu je Isus rekao da će da umre star, onda je mogao mirno da spava. Međutim, glavni razlog zašto je Petar mirno spavao, kažu komentatori, je ova veza između 5. i 7. stiha, a i. U 5. stihu kaže, a crkva se bez prestanka molila Bogu za njega. A crkva se bez prestanka molila Bogu za njega. I pogledajte sada šta se dešava kada se crkva bez prestanka moli za nekoga gde god da se nalazi. 7. stih. I gle, dakle i gle, anđeo gospodnji pristupi i svetlost obasja po sobi. I kucnuvši Petra u rebra, probudi ga govoreći, ustani brzo, i spaduše mu lanci s ruku. Anđeo gospodnji. Koji dan se javlja anđeo gospodnji? 7. dan, veče pred. Ako Irod donosi tamu i tamnicu, anđeo donosi svetlost i slobodu. I sada, meni je ovo strašno zanimljivo da anđeo donosi svetlost u tamnicu, ali toliko su jaki farovi bili, a kako Petar reaguje? Spava. Toliko da je anđeo morao da ga mune u rebra da bi ga probudio. I sad je ovde važna lekcija vere, božansko-ljudska saradnja. Nešto radi anđeo, a nešto radi Petar. Šta radi anđeo, šta radi Petar? Anđeo, kako je anđeo prošao kroz dvostruka vrata tvrđave Antonija? Pa crkva se molila. I nema tu prepreke ako se crkva moli. Šta mu je rekao anđeo? Ustani, obuj se, obuci se, kao kada roditelji bude sanjivu decu, pa joj kažu direktno šta treba da rade, obuje ovo. Inače, kod Vuka stoji obuj opanke, što je još jedan dokaz da su Srbi Boži narod. Ali to je druga neka tema. U svakom slučaju, obuj se, obuci se, jer Petar sve vreme nije znao gde se nalazi, jer on je mislio da vidi utoru, da je ovo sve samo san. I to je dobro. S jedne strane, dobro je da imamo iskustvo saradnje sa Bogom, vera je saradnja, ono što možeš ti uraditi, ono što ne možeš ti ustani, a okovi će da spadne. Međutim, ono što je vrlo važno za veru, a to je i naša nemoć, određena doza sna, utrnulosti, kada je naše spasenje u redu, u pitanju. Zašto? Da ne bismo sabotirali naše spasenje. Šta mislite da je Petar bio svestan? Da li bi izašao iz tamnice? Ubeđivo bi anđela da je nemoguće izaći. Ili bi, recimo, sek uši ovim stražarima koji su zaspali, kao što ćemo sad da vidimo. Kaže 9. stih, izašavši, izađe sa njim i nije znao, evo ga, nije znao da je to što je anđeo učinio stvarnost, nego mislio da vidi utvaru. Prođeše tako prvu stražu i drugu. E sada, jel vidite šta radi anđeo? Koje je ovo bila svetsko carstvo? 4. svetsko carstvo koje ga se treba bojati. Kako prolazi anđeo? Šta rade stražari, vojnici tog svetskog carstva kada se crkva moli? E sada, vi ćete da kažete, ni prva ni poslednja straža na svetu na kojoj vojnici ne spavaju. Ok, oni su spavali. Međutim, šta sada kada dolaze do vrata? 10. stih. Dođeše do gvozdenih vrata koje vode u grad. Kako da se otvore gvozdena vrata? Ovde postoji jedan grčki futuristički izraz koji razumete svi koji ste bili u tržnim centrima. Znate kako glasi ovaj izraz, kako su se vrata otvorila? Otvoriše se automate. Automatski. Ovo je prvi slučaj u istoriji da su se vrata automatski otvore. Anđeo je izmislio vrata na automatsko otvaranje. Kad uđete i otvore se vrata, to je anđeo uradio sa najjačim vratima u kazamatu. Ima li prepreke za crkvu koja se moli? Nema. Ali
ako vođe malo sarađuju, a malo spavaju. Ako ne pomažu anđelu, tamo gde ne treba. I kaže, izišavši, prođuše jednu ulicu, pa odmah anđel ostupi od njega. Na svežini vazduha, hladnog, Petar shvate šta radi, a sada možeš sam, sada nema više vrata koje se treba da se otvore. I kaže, kad Petar dođe sebi, reče, sad zaista znam da je Gospod poslao svog anđela da me izbavi iz čega? 11. stih. Iz čega da ga izbavi anđel? A gde smo našli ruku Irodovu? Gde se prvi put pominje u ovom narativu ruka Irodova? Prvi stih. Šta piše u prvom stihu? I podiže Irod ruke da muči neke od crkve. Da li Bog može da nas sačuva od ruke takvog velmože i silnika kao što je bio krvavi Irod? O da. Bog sve može. I ovo je možda prva lekcija koju bih želeo da izvučemo. Tu smo otprilike na sredini. Prva crkva je imala jasnu sliku o živome, suverenome Bogu koji interveniše u našem životu. Ako mi izgubimo ovu viziju Boga, naša vera neće imati nikakvu vrednost. Da li nam je ovo jasno? Ako izgubimo sa uma svest o suverenom, živom, svemogućem koji interveniše u našem životu, izgubili smo sve. I dozvolite ovde da postavimo jedno pitanje, koje možda nekom zvuči teoretski, ali prva crkva je imala odgovor na njega. To je, ako je Bog živi, svemogući i suveren, i ako interveniše u našem životu, zbog čega to ne čini češće? Jeste se pitali nekad ovim pitanjem? Možda vi ne, ali znam podosta ljudi koji su prolazili kroz stradanje i patnju, čiji su bližnji stradali pre vremena i preko reda, uprkos molitvama crkve. Mnogi na svetu stradaju govoreći, propovedujući silno o suverenome Bogu. Da li vam se dešava nekada da Bog uslišava svačije molitve osim vaših? I ovde postoje dva ekstrema. Prvi ekstrem kaže, ako imam jaku veru, nijedno zlo se neće dotaći moje kolibe. Jeste čuli za ovo? Ako imam jaku veru, nijedna od ovih bolesti, sećate se one knjige, nijedna od ovih bolesti, nikakva depresija, nikakva tuga, nikakve suze, nikakav mač ne može da dopre do tebe, do tvoga vrata. I drugi ekstrem koji kaže, Bog jeste možda suveren, ali ne interveniš u našem životu do jutra vaskrsenja. Ako hoćemo da budemo biblijski hrišćani, treba da se oslobodimo oba ekstrema. Da li hrišćani razboljevaju se, stare i umiru u nešto manjem procentu nego svi ostali? Osim ako se izuzme ova Loma Linda i taj plavi pojas. Ali svejedno hrišćani umiru. Dalje, je li vam poznat stih gde kaže da je Gospod naš pastir, ali i kad prođem dolinom sena smrti, štap tvoj palica će biti uz mene. On je suveren i on ima slobodu da deluje kako hoće. Da li Bog uslišava naše molitve? Zašto je Petra spasao, a Jakova ne? Je li Petra više volao? Uzgled, sećate se da smo rekli, to jest Isus je rekao Petru, to jest Jakovu, da će piti čašu i Jovanu, je li tako? Da li se Jovan izvukao od čaše? A ako naš život, to jest apostoli su živili takvim životom, životom stradanja, da li je onda bolje da stradate jedan put za Gospoda ili umirati svaki dan? A apostoli su umirali svaki dan i govorili su da je njima smrt dobitak. Šta mislite onda, ko je bolje prošao, Jakov ili Jovan? Da, Bog je suveren i Bog sluša naše molitve. Mi treba da se molimo Bogu, ali treba da razumemo da je i ne odgovor na molitvu. Da li je se Isus molio Bogu kad mu je bilo najteže u Kecimani? A da li je Bog uslišio njegovu molitvu? Da ta čaša prođe mimo njega? Dakle, treba da se molimo, treba da imamo potpuno pouzdanje da je Bog suveren i živi koji se meša u našem životu. Nijedna dlaka s naše glave ne može da posedi ili da daleko bilo otpadne kao moja, a da Bog nema uvid u to.
Ništa se ne dešava da Bog ne zna. I mi treba, na kraju nama se Gospod dade ne samo da verujemo, nego da stradamo za njega. Šta kaže Isus Hristos? U svetu ćete imati nevolje. Kogod hoće da bude pobožan, biće gonjen. To je isto Sveto pismo. Dakle, nema ničeg slađeg i ničeg lepšeg nego da odemo na nebo sa barem jednom nijansom crvenila na našim belim haljinama. To možda sada ne razumemo, ali jednog dana ćemo da razumemo. Bog uslišava naše molitve, Bog nam uvek daje najbolje, samo što ponekad to najbolje nije dobro za nas u ovom trenutku. Zato treba da se molimo da bude njegova volja. E sada, prva crkva je to znala. Prva crkva se molila Bogu silno. Prva crkva je bila uzor, idealna crkva iz prvog veka. Crkva koja, gde je granica između neba i zemlje bila tako tanka da su im molitve bile svakodnevica. Hajde sada da uđemo u generator, u pluća te prve crkve, da vidimo njihove silne molitve, njihovo živo iskustvo. Čitamo centralni deo, ali brzo ćemo da završimo. 12. stih kaže, i shvatiš li to, dođe do kuće Marije, majke Jovana, zvanog Marko, gde su se mnogi sakupili i molili Bogu. Inače, komentatori kažu da je ovo Marina kuća, da je najverovatnije kuća gde je bila gornja soba, i ako je to tačno, to je, zidovi su još uvek bili opajani silom sa visine. Za moderne kritičare luksuza crkve, malo čudni stihovi, zato što je bila toliko velika crkva da je mogla da primi toliki broj vernika, imala je poslugu, služavku, rodu. I zanimljivo je ovo Jovan Marko. Mi znamo da su partizani imali ova imena, nadimke, ali ne u tom smislu, nego moja žena, to je njen otac, Lala, verovatno ga svi znate, je rođen u jednom mestu granice pored Mladenovca i tamo je potpuno normalno da živite kuće do kuće, a da nemate pojma ko se kako zove, a zato znate svači nadimak. Bez obzira da li se zoveš Pera, Mika, Laza, ti ćeš biti Ljuba, Majmun, Glavonja, Rade, ako si Mika. Ovo mi govori o atmosferi koja je vladala u prvoj crkvi. Olako su tepali jedni drugima. Ovo je Petar, ti ćeš da se zoveš Kamen. Black Stena ili onaj Rolling Stone. Ili recimo, ako si Jovan i Jakov, zvaćeš se Von Igres. Ili, šta znam, Simon, zvaćeš se Niger. Kakva atmosfera vladala među njima? E sada, pazite sad, šta smo rekli, silazimo u podrum, gledamo pluća te idealne crkve, uzor crkve. I kaže, kao kada odemo kod lekara da mu odnesemo čokoladu posle operacije, tako Petar dolazi u molitvenu grupu, u crkvu, da im uzme muštuluk, da im kaže kako su njihove molitve uslišene. I 13. stih kaže, i kad zakuca na dvorišna vrata, dođe služavka po imenu Roda, inače nije Roda ova ptica što nosi bebu, nego u originalnom tekstu stoji Ruža. Mi ćemo dalje da zovemo Ružica, baš tako izdana kruža, Ružica. I slušajte sad ovo, molim vas. Kaže, dođe služavka po imenu Ruža da oslušne, a kad prepozna Petrov glas, slušajte, molim vas ovo, od radosti ne otvori vrata. Šta kaže? Molili su se 7 dana bez prestanka. I kaže, dođe Ruža i čuje, i ona je bila hrišćanka, jako je bila sluškinja, bila hrišćanka, prepoznala Petrov glas i obradovala se. Ali od radosti ne otvori vrata. E sad, ona je levo krilo crkve, ona je neki emocijalni evangelista, nebitna su dela, ali ide da svedoči ovoj iskusnijoj, zrelijoj, stabilnijoj, legalističnijoj, delima okrenutoj grupi crkve. I šta oni kažu? Ja verujem da su prvi izašli iz ormara kad su čuli kucanje i njenu blagovest. Petar je, šta su oni rekli? Pobožno, onako hrišćanski iskusno su rekli, ti si luda. Ti si luda. A ona, pazite šta kaže, a ona potvrđivaše da je tako. Šta da je tako, da je luda ili da je Petar na vratima. I slušajte sada komentar. Šta kažu ovi pobožni, iskusna braća, provereni hrišćanski prvovekovni mislioci? To je anđeo njegov. To je anđeo njegov. Pazite, nije Petar, nego anđeo. Zašto ona luda? I ko je ovde lud? Onaj ko ti donese povratnu informaciju o uspešnosti tvoje molitve ili onaj koji se moli i sumnja da Bog može da usliši njegovu molitvu?
Ko je ovde lud? Pa baš čudno. Ti si luda. I kaže stih, a Petar uporno kucaš. Dok oni tako teoretišu, diskutuju, Petar uporno kuca. Pitanje za sve nas, da li kucate na vratima crkve? Jeste primetili kako se vrata kazamata automatski otvaraju pred anđelom i Petrom, ali vrata crkve stoje zatvorena? Ako želite da podelite neko iskustvo sa crkvom, ako želite da kažete vaš, da podignete vaš glas u crkvi, crkvena vrata nekada znaju da budu zatvorena pred vama. I šta treba tada da radite? Da odete u svet? A ko je napolju? Irod i vojnici, a unutra ruža i vernici. Kucaj. Kogod kuca, otvorit ćemo se. Petar je kucao. I otvorit ćemo se. Nema boljeg mesta nego u crkvi. Naročito ona koja se moli. Postoje dve priče koje bih želeo da vam stavim na razmatranje. Jedna je, u jednom mestu je izbila vanredna suša. Nikada taka suša nije bila, sve živo izgore. I onda su crkveni oci pozvali sav narod, i veliko i malo, da dođu u bogomolju da vape Bogu za kišu. I majka je čekala dete da izađe iz sobe i kaže, pa šta si se zabavila, ajde idemo da se molimo. I ona kaže, čekam, tražim kišobran. I majka je citirala ovo sveto pismo, si luda. Šta će ti kišobran kad je suša? Ko je lud ovde? Onaj koji nosi kišu, kišobran na molitvu za kišu ili onaj koji ne veruje da joj treba. Druga priča. Jedna baka, stara baka, je dugo godina išla u crkvu, međutim, shvatila da više ne može, noge su izdale, jer ispred njene kuće je bilo ogromno brdo. I ona je čitala u Svetom pismu da Isus rekao, ako imate vere koliko zrno gorušičino, gasit ćete ovom brdu da se skloni i pomerit će se. I ona je rekla, hajde da uzmem Boga za reč. I krenula je da se moli. Gospode silni, ti si rekao u evanđelju da ako budemo imali vere koliko zrno gorošičinu, reći ćemo brdu da ode i otići će, ja te molim, ne mogu da idem u crkvu više da preskačem ovo brdo, molim te ukloni brdo. I onda je otvorila oči posle molitve i videla da brdo stoji i rekla, znala sam. Šta Luka hoće da naučimo iz iskustva prve crkve? Ova muzička pozadina nije deo mog nastupa, ali godi. Šta je Luka hteo da naučimo iz iskustva crkve? Da li su bili heroji vere? Ili ljudi kao što smo mi danas? Iako su videli Hrista, iako je Duh Sveti bio na njima, i dalje su bili pola verni, pola pomozi Bože. Danas sam, kako treba, posle 5 minuta, i jesam i nisam. Dakle, realni ljudi sa realnim problemima, jedina njihova razlika između nas danas je što su držali Boga za reč. Takvi kakvi jesu. Da, Bog se meša u naš život. Bog deluje. Bog je živ. Ne znam kako i ne znam kada. Možda me par puta nije delovao, ali znam da konačno, na posledku, stajeće nad prahom. Dobro, ajde sada polako da ubrzavamo. Petar je onda njima rekao, jedva kada je došao do reči, jer su oni puni iskustava, i onda kada je došao do reči, mahnuo rukom da ućute, i rekao je kako ga je Gospod. Pazite, saradnja, prvo ga je anđeo, sada ga Gospod ga je izveo, jako preko posrednika, zato i molitva bitna. Iz tamnice kaže, javite Jakovu i braću. Kom Jakovu? Kad Jakova apostola nema. Jakov, brat gospodnji, pisac Jakovljoj poslanici, je bio novi vođa. Toliko je hitno bekstvo Petrovo bilo iz Jerusalima, da nije mogo lično da ode kod njega, nego rekao, javite Jakovu i braći. I odlazi. Šta ovde nalazimo? Ali nemamo vremena više. Šta ovde nalazimo? Kada nastupi progonstvo, da li smo dužni da glumimo heroje kao onaj starac Vujadin iz srpske epike? Šta je Isus rekao? Kad vas poteraju u jednom mestu, šta da rade? Stanite postojano kao klisurine ili bežite u drugu. Dužnost hrišćanina u progonstvu da izbegne progonstvo. Isus je rekao, ne kušajte gospoda vašeg. Petar je vrlo brz bio da napusti mesto da nije. I kažu komentatori da je otišao u Rim. Nikada ga više ne nalazimo u delima apostola, osim u par stihova u 15. glavi. Dakle, odlazi u Rim da u rogove zveri propoveda Hrista spasitelja. Šta se sad dešava? Silazimo na kraj Petrovo traženje straža. Kad je osvanuo dan,
završila se noć i kaže, osvanuo je dan, beše nemala uzbuna među vojnicima, šta to bi sa Petrom? I kad ga Irod zatraži, dakle, Irod sad je dan, sad želi da dođe da kapitalizuje svoje političke poene, međutim, Petra nema. I šta radi sa stražarima? Iskaljuje svoj bes. Vodi ih na gubilište. I onda menja. Politički preokret više nije u Judeji, nego odlazi u Ćesariju, što je glavni grad rimske provincije, i tamo je boravio. Sad idemo... Još jedan deo postoji ovde, u 20. stihu, kaže, gnevio se na Tirci Sidonce zbog nekog vlasta. Mi sada nemamo vremena da u to uđemo, ali ako vidimo ovo sitno što se ne vidi, 11.30, Varnava i Pavle, i poslednji stih 25. Varnava i Pavle, bila je neka glad u Antiohiji i crkva je pomogla praktično, konkretno, preko Varnave i Pavla, i to je poruka takođe jedna za crkvu, ali to je neki drugi padež, nemam vremena sad time da se bavim. Završavamo priču, 21. stih kaže, i određenog dana Irod obuče carsko delo i sede na prestolje i govoraše im, a narod vikaše glas Boži, a ne čoveči. Inače, Josif Flavije, crkveni istoričar svedok ovih vremena, mnogo je rečitiv u opisu Irodove smrti i on kaže da je Irod, ovde se kaže na presto, to je podijum, vina. I obukao su jednu raskošnu odeću koja je izatkana od srebrnih niti i kaže na jutarnjem suncu, bukvalno se sunce presjavalo kroz njega i ljudi, laskavci su mu rekli, ovo je Bog, a ne čovek. I zbog toga, i on isto opisuje da ga je udario, on kaže doduše da je 5 dana da je bolovo od crvi, ali eto, ovde kaže da ga je anđeo udari zato što nije dao slavu Bogu, izjedeno crva izdahnu. Ja znam da sad očekujete da uputim jednu praktičnu implikaciju, opomenu za političare na vlasti. Ali neću to da radim, zato što ko je opasniji ako su političari stabilokrati i populisti, ako se oni dodvoravaju narodu, i ako su zbog toga surovi, pa ko je onda izvor našeg problema, političari ili narod? Zato neću da kažem ništa političarima, nego kažem narodu, to jest vama i sebi. Zbog čega si na stejču? Zbog čega si na pozornici? Da daš slavu sebi ili da daš slavu Bogu? Ako daš slavu sebi, kraj ti je kao Irodu, bez obzira koliko ti je sjajna odara. Kraj ti je u crvima. Ali, ako odlučiš da daš slavu Bogu, ni vrata Hada neće da zaustavi crkvu. Kako to znamo? Pa slušajte poslednji stih. A reč Božja je rasla i napredovala. Šta se desilo sa crkvom? Ako sa kraja se vratimo na početak. Irod je hteo da zatre crkvu. Da li mu to pošlo za rukom? Pokušaj da se uguši crkva progonstvom je ravan pokušaju da se uništi semenosna krunica maslačka duvanjem. Samo će da se raseje. Pogrešan pristup. Ja bih želeo da završim konačno sa jednim primjerom iz svog ličnog života. Inače, svi koji su Kraljevčani znaju kako se osnovala Kraljevačka crkva. Ona je osnovana na ovom iskustvu. Dva naša brata, prvi pioniri adventnog dela u Kraljevu, su bili brat Čolović i brat Dimitrijević. Kada su se oni obratili preko nekih kolportera, narod je procurao informaciju i ta informacija je došla do Udbe i zatvorili su ih u zgradu Udbe. Svakog dana su ih iz podruma gde su bili vodili onim vrludavim stepenicama ka prostori gore gde su bili odeljenje za prevaspitavanje i onda su ih pesnički onako molili da se odreknu Hrista i ovi dečaci su bili mladi, svakako da to nisu, a onda po onoj dihotomiji dobar i loš policajac, onda su odlazili u drugu prostoriju, kancelariju gde ih je čekao direktor Udbe. I on im je rekao, pa šta vas tuku, bre, ovi dečaci, šta će vam taj Hristos, šta vam on pomaže, danas je drugi Bog, Marks je rekao da nema ovoga, ajde ostavite vi to i da nemate probleme. A dečaci, kako da ostavimo Hrista, pa nikad nam srce nije igralo nego sada, kakav crni Marks i Isus je Bog. I onda se on naljutio i rekao, dok sam ja živ,
neće biti novoveraca u Srezu u Žičkom. Nazad u Podru. I tako, dan za danom, nedelju za nedeljom, jednog dana su ih pustili iz te tamnice i oni su otišli za Musinu reku gde su živjeli i videli su neku gužu na putu ka autobuskoj stanici. I tu su prepoznali na početku te gužve, videli su da nose mrtvački sanduk i nose onu piramidu i tu je datum rođenja i shvatili su da ispraćaju načelnika UDBA. On je rekao dok je on živ, neće biti novoveraca u Srezu Žičkom. Šteta što je bio uporan. I znate kako istorija sudbine se poigrala sa ovim događajem? Danas u toj zgradi UDBA u Kraljevu je Adventistička crkva. I dalje su te vrludove stepenice u prostori gde su ih tukli za veru je Bogomolja, naša crkva. Mi smo srušili zid i u onom mestu gde je kancelarija direktora UDBA stoji katedra i propoveda se reč Božja. Direktor UDBA rekao dok je živ neće biti novoveraca u Srezu Žičkom, Bog imao drugi plan sa svojom reči. Ne može da se zaustavi. Čuli ste za Enrika Josifa. Enrico Josif, čuveni veliki prijatelj Srba. On je 90. godina, kada se pojavio internet, rekao, ja ne znam šta je to internet, ali znam da je to upereno protiv srpskog naroda. Ja se razumem u budućnost, taman koliko je Enrico Josif u internet, pa kažem, ja ne znam šta će budućnost da ti donese. Ali znam da će reč Božja da pobedi. Crkvu Božju, kad se reč širi, šire se obraćenici, rasti crkva, crkvu Božju, ništa ne može da zaustavi. Amin.